Ćao svima, ja sam Nikola, ovo je Cvreta. Ovo je još jedan klip za upoznavanje, tu je Asim brat Mihajlo, drugi. Evo ga ja sam. Mi smo bankovski poznati odjeveri, ovo je još jedan klip za upoznavanje, a nezorano ili kasnije počet ćemo da snimamo neke igrice. Ja imam Xbox, tako da za vreme zimskog raspusta idem u Švajcarsku, gdje ću da kupim Minecraft za Xbox i tako igrice, a do tada sam imam laptop i na njemu ću da igram ove Facebook igrice i igrice na netu, jer mi Minecraft nešto ne radi, tako da moj drug Ace i njegov brat imaju Minecraft, oni mogu da snimaju Minecraft, meni da me pošalju, ja postavim na YouTube, tako, ja sam u svakom slučaju prijavljen za Jaseštajna i Muđu, jer obožavam tako i sebi, ali nisam mogao da ga pronađem, ne znam šta još da kažem, imam ja drugare koji sada nisu u mogućnosti da dođu, ali tu Aleksandar i njegov brat sam im pozvao da snimamo zajedno klip i čao.